Izborna lista Demokratska stranka G17+, dobit će podršku vlade, što je izuzetno važno za razvoj Knjaževačke opštine, rekao je boraveći u našem gradu Dragan Šutanovac, potpredsednik Demokratske stranke. Ja mislim da Knjaževac kao grad veoma zavisi od centralne republičke vlasti i naprosto bilo koliko posmatra Knjaževac kao jednu autonomnu oblast